Da li se cveće kupuje kao ukras zato što lepo miriš? U parku Svetog Save u Nišu na izložbi cveća kupci mogu da biraju. Da sam u mogućnosti kupila bih sve, ali pošto su ograničene mogućnosti, gledam pa izabraću nešto što mi se najviše dopada. Koliko često kupujete cveće? Kad god sam u prilici. Je li vam je to, da kažemo, ukras ili opet nešto više predstavlja za vas? Pa za penzionere je to i razonoda i lepota i tako, ispunjenje nekako lepotom. Koje cveće kupujete? Pa gledam šta bih mogao da nađem nešto što me interesuje za vikendicu, za plac. Pa evo, dogovaramo se od ovih tuja, ali me interesuju one spiralne, pa se evo dogovaramo da se to obradi. Koliko često kupujete cveće? Šta vama ono lično predstavlja? Pa cveće kao ukras za dvorište, za baštu, za već nešto imam pa bi dopunio. Neki prodavci uzgajaju i prodaju cveće čak 20 godina. Kažu da se sve manje isplati. Zato što su cene uglavnom iste. Ono što je bilo pre 15-20 godina, to je uglavnom to. A sve ostalo je, znati sami, mnogo poskupilo. A oni kupci koji dođu, šta uglavnom traže? Uglavnom kupuju jesenje, viole, hrizanteme, govorimo za ovaj period. A inače, evo, vi kažete 20 godina, ali tako? Šta se promenilo za ovih 20 godina? Ništa se mnogo nije promenilo. Mnogo je toga poskupilo, poskupio repromaterijal, poskupio zakup prostora i tako dalje, a cene su uglavnom te. Prodaju se i biljke iz toplih krajeva, masline, mandarine, pomoranđe, limun, kumkvat. Koliko zapravo se to danas traži? Koliko je ovde to, da kažemo, i dostupno? Jel se isplati? Pa, da se ne isplati, ne bi radio, a da traže, svi idu na more i svi vole to da imaju u stanu. Svi su ljubitelji palmi, limuna, mandarina, maslina, što se da i videti. A je li teško održavanje? Za održavanje u ovim uslovima nije teško, pošto ovde Niš je već topliji nego dek sam ja u Blace. Ja zimi morate sve adekvatno u kuću da zagutkam i da čuvam da u toplo, a već zimi ove palme ovde u Niš može da prezime. A što se najviše kupuje? Pa svaka roba ima svoga kupca. Tako da, sve, možemo da kažemo sve. Mora da imamo šarenolik izbor. Štandovi su u parku Svetog Save 3 dana.